Poštovani slušalci i gledalci Pojačalo podcasta, dobrodošli u 110. epizodu. Ja sam vaš domaćin Ivan Minić, naša podrška je i ovog puta kompanija Epson. A danas imamo u gostima mog dragog prijatelja i kolegu Petra Vojnovića ispred Tango 6 magazina, koji postoji već 16 godina. Petar, dobrodošao. Hvala ti puno na pozivu, drago mi što sam ovdje. Moja ideja je bila da, kada sam pokretao sve ovo, pravim sadržaj tako da šaram, da dovoljno šaram da svako prosto pronađe ono što će mu biti interesantno. S jedne strane, naravno, da ljudi nađu nešto što je blisko njihovim sklonostima, jer naravno to je bitno, a sa druge strane da budu priče ljudi sa kojima mogu da se asocijiraju čak i ako sklonosti možda nisu iste, jer tvoja priča može da se primjeni na mnoge druge industrije mimo same avijacije, jer je to priča o 16 godina konstantnog rada na nečemu. Mislim, ne postoji industrija u kojoj ako 16 godina radiš na nečemu, to neće dati rezultat. Ali tvoja priča je upravo interesantna i zbog toga što je u pitanju specifična industrija koja do skoro uopšte nije bila propraćena na taj način i zasićena, bilo je propraćeno kroz klasične medije, ono što se tiče klasičnih medija, ali to je zapravo vrlo mali deo priče. I ti si od samog početka na spisku, pa ja sad malo tu doziram ko, kad, kako, da zadržimo taj neki kontinuitet i zanimljivost, ali drago mi je što si došao i baš pre nego što smo krenuli sam shvatio da u mojoj glavi je negde stajalo 14 godina, ali ispostavit će se da je više. Svaka čast, 16 godina rada na nečemu je impresivno. Hvala. Hvala ti puno i hvala tebi na pomoći, zato što u tim nekim ranim početcima Tango 6-a, kad je Tango 6 bio blog i kad imao drugi domen koji nažalost nisam sačuvao, ti si bio ključan u pomoći, dakle baš prijateljskoj pomoći, to ti naravno mnogo hvala. Ti, ja to pomenuo bi ovom prilikom, mislim sam se setio, davno je bilo Nebojšu, našeg drugara Enijaka, koji mi isto tada pomagao, jer je tada ta zajednica bila prilično ovako, možda ne znam, manja, ja sad nisam nešto mnogo u toj priči, ali smo se zaista pomagali, ja tada apsolutno nisam imao pojma o tom tehničkom delu, o delu, ne znam, internet izdavaštva, tako da hvala tebi na... Nema na guranju. Sve goste pitam isto stvar na početku, pitaću i tebe, iako je očigledan odgovor. Šta si hteo da budeš kad porasteš? Pa da, pilot. Dakle, cijela ta priča moja je zaista vezana za vazduhoplovstvo. S tim da sam ja to malo presekao, prebacio se u ovo, jer sam onda igrom sudbine shvatio da sam zapravo svestran. Bio je jako veliki problem da nisam znao kako ta svestranost i ljubav prema vazduhoplovstvu tek treba da se manifestuje, ali su se kockice složile pre svega zbog interneta. Ja sam dakle završio gimnaziju i pod uticajem, što je jako bitno, neko ko ima sreće, neko nema, oca koji je bio civilni pilot u JAT-u, bio sam izložen atmosferi, fizičkom prisustvu, dakle, u raznim tim kokpitima, jer vazduhoplovstvo je uvek inspirativno, naravno, što bi rekli, svaka osoba bi želao da postane pilot, to je većina u tom nekom malom, ono, vatrogasci, policajci i ostalo. Neki imaju sreće da uđu u te i životne dinamike, kako to izgleda tada i pre nego što saznaju vezano za taj neki finansijski moment. Ja sam imao tu sreću i jednostavno da, kao, želao sam uvijek pilot. I hajde. Međutim, kraj srednje škole, 99. godina, možda malo par meseci pred bombardovanje, uđe u moj život jedna ekstremno bitna stvar, to je internet. Dakle, izađem na internet i ja tu počnem malo i da se drogiram s tim nekim vestima iz vazduhoplovstva i uopšte da pratim celu tu industriju i taj deo mog karaktera počinje onako malo da iskače i sad je to onako interna borba tog jednog i dalje dan danas naravno priznajem da je letenje taj poziv najlepših poziva na svetu, ali tada se videlo da nisam ja baš
skroz za to, ali kao i svaki mladi zbunjeni čovek, još se tu ne nalaziš, imaš možda čak i taj neki pritisak, ajde da ipak to probam, i to se dešava posle srednje škole, gde prvo to je, da kažemo, bilo mi onako savjetovano i uradio sam, da krenem kao da letim te neke manje stvari, te jedrilice, da se vidi da sam ja uopšte za to. Odradim to, vidi se da jesam, jer taj drugi korak tog sna o pilotu zapravo postaje realan kad uđeš u te sprave. Tu onda imaš posebne te dinamike, cela draž postati pilot je, na primjer, savladavanje mašine, obuka, teorija, dakle, mnogo, mnogo nekih slojeva koji su podjednako zanimljivi, kao i taj neki vrhunac biti zaposlen, na primjer, u aviokompaniji ili biti vojni pilot, dakle, tu ima dosta tih nijansi koje tebe mogu da lože. I taj proces je zapravo jako dug i ima mnogo koraka koji moraju da prođu da bi neko došao do toga da bude komercijalni pilot ili vojni pilot. Da dobiješ neku licencu da možeš negde nešto da letiš, kao postoje, kažem, određeni kursevi koje prolaziš i obuke, ali ovo ozbiljno vazduhoplovstvo je proces od mnogo godina. Tako je. I sada se to, pošto je ta komercijalna industrija, dakle civilnog vazdušnog transporta, sada prilično pre korone bila gladna ljudi, mladi ljudi odmah, sad da ne širimo priču vezano za financije, ako imaju te financije, odmah kreću u to. Ja sam išao malo drugačije, kao ajde da vidim malo to neko jednostavnije letenje, to takozvano na livadi, i odmah posle toga odem u tu pilotsku akademiju u Vršcu, gde ulazim zapravo u taj realnu priču, želeti da budeš pilot putničkog aviona sa svim pratećim elementima koji su i stresni. Finansijski moment, koji čak i nije bio toliki problem, i dan danas zapravo to što si rekao, dakle, nekih godinu i po otprilike, ti traje celokupna ta obuka, od nule da ti možeš da sedneš na desno sedište putničkog aviona, a ona je jako skupa, znači ona je tipa nekoliko desetina hiljada evra, preko 40 recimo otprilike, imaju su tu razni nivoji, ali za razliku od drugih investicija u ne toliko obrazovanje, ovo je zapravo kurs. Nažalost, cela ta priča nije priznata od višeg obrazovanja, to je još jedna druga tema, ali on je jako isplativ jer ako nađeš taj posao, po zaradi koju ostvaruješ, ti sve to vrlo brzo vratiš. Dakle, nije toliko strašno. Tada kad sam ja bio, nažalost, nije bilo tih, to je neka 2001. Nije bilo i kreditnih opcija, sada i to ima, dakle, banke sada i to rade. I ja jednostavno, onda mi tu negde na polovini cele te priče, ja se onako baš zbunim. Znači, s jedne strane bude i finansijski moment, ali mogao sam da ga rešim, ali internet kreće da me truje pod navodnicima svim nekim fantazi svetom koji je ta industrija, gde ja zapravo počinjem da osjećam koliko to mene zapravo loži, i vojna i civilna, ali na nekom mnogo većem nivou prisustva u tome. Apsolutno nisam to povezivao ni sa novinarstvom, ni sa blogerajem, ni sa sadržajem, nego, kako kažem, nešto tu moram da uradim. Kombinacija tih faktora, ja onda to, da kažemo, prekidam. Blogovi tada postaju popularni, i to je jako bitan deo cele priče. Tada društvene mreže nisu postojale. Tada su postojali, dakle, prva stepenica ili forumi, pa zatim blogovi. Mene blog kao forma, ja to evo i danas sećam, me toliko inspirisala, toliko je to bilo tada interesantno, da sam jednostavno razmišljao kao, pa je kao ja da počnem to da radim. Ajde, vidjet ću ovo što sam počeo, nastavit ću, ne znam, bilo je tu još komocije, da kažem, bio sam mlad, i smislim to ime, tada je bio, dakle, tangosixblog.com, i zapravo shvatim
koncept bloga kao originalan sadržaj, što će kasnije da se ispostavi kao ključno, o civilnoj i vojnoj avijaciji, toj zajednici koju sam tada jako dobro poznao, poznavao ljude i prvi možda kod nas krećem da pišem o toj industriji na način na koji niko do tada to nije pisao. Znači, jedino sam imao neku vrstu opcija komentarisanja na forumima koji su opet bili ograničeni i eto, tako je ukratko počelo. San o biti pilot, kako da kažem, nikada kasnije, evo do dan danas, zapravo nisam završio tu svoju letačku obuku, iako sam, ne znam, vikend letenje s drugarima i ostalo, to je uvek. Čak sam pre par godina i bio u jednoj austrijskoj fabrici aviona, gde su mi čak i dali da letim neki tip aviona koji nikad nisam ni leteo. Uvek se ponovo vratiš u taj emotivan deo cele te priče koji te je inspirisao, ali sam zapravo, i to je uvek teško prepoznati, sebe prepoznu u toj svestranosti koja, koliko god da mene zapravo ispunjava, je obrnuto proporcionalno, što bi rekli, komplikovana i kompleksna. I tu počinje cela ta avantura. No, ti ako se opredeliš za ovo, to je lukrativna profesija od koja se lepo živi, ima svoje pozitivne i negativne strane, u smislu da mnogo nisi tu, mnogo imaš obaveza, ali si onda to i samo si to. Vrlo je retko da možeš da budeš nešto više. Samo si to, da. Nije baš nešto što, ako ti sad doziraš koliko ćeš, kako ćeš, to ne funkcioniše tako. Dok si mlad, treba da isforsiraš, kada dođeš u neke godine, onda možda i možeš da doziraš, ali ne ostavlja prostor za sve te ostale stvari koje su te zanimale. Kada smo se mi upoznali, ja ima tome 15-ak godina, ti si bio jedan od mladih ljudi koji pišu neke blog sadržaje kod nas, ali si bio jedan od retkih koji to ne pišu kao neku vrstu ličnog, javnog dnevnika o životu i čemu god, odnosno, ok, pisao si to, ali si imao svoju usmerenje. Znači, zanimale su te neke konkretne stvari, imao si svoju nišu i njoj si se posvetio i, ok, u okviru nje si eksperimentisao na razne strane, ali imao si svoje usmerenje. Kako si ti to zamislio? Kad si odlučio da ćeš da kreneš, šta ti je bila ideja? Pa eto da, počeo prvo od imena koje sam smislio, dakle, koje apsolutno ne znači ništa, ali koje, evo, sad je evoluiralo do pre par meseci je Tango 6 čak i fizički iznad svih medija u regionu, tako što je jedan od naših pasioniranih čitalaca u kalifornijskoj firmi koja proizvodi nanosatelite napisao Tango 6 na satelitu i evo sada negde tamo Tango 6 napisano 500 km iznad niske zemljine orbite, to je u niskoj zemljine orbiti. Trebalo je to napraviti kao proizvod, jer sam ja uvek nisam skroman, u planovima sam uvek bio megaloman vezan za tu izdavačko-medijsku krajnji cilj, zapravo da ja od toga napravim neku vazduhoplovno-medijsku imperiju, šta god to značilo tada. Ne znajući tada u tom trenutku internet toliko i gde će to otići, ali tada sve počelo da se formira, jako je to bilo presmešno, jako ja sve što sam radio, ni za što nikada nisam bio kvalifikovan formalno, dakle nisam imao nikakvu školu, obuku, ništa, ali sam početak dimenzionirao tako da taj brend može da bude posle 15 godina i nešto ogromno. Kao ime, to je ta teorija, dakle, smisli neko ime, ne znam, Google, na primjer, koji tada, kad je neki inženjer rekao ili tom kreativcu, pa kao, šta to znači, to ne znači ništa, ok, nebitno, sad je glupo, kasnije mu ti daš značenje i sad je to termin. Tako i ovo. I želja je bila, dakle, da to zapravo bude mediji. Jer sam ja bio inspirisan inostranim medijskim sadržajem
u industriji, koji me je neverovatno fascinirao i koji me je zapravo prevagnuo ka toj, ka ovoj priči koja počinje, dakle, 2002. I tu, dakle, imamo internet deo, imamo poslovni deo i imamo novinarski deo. Dakle, to je jedan triling i moje ličnosti i Tango 6R sam ja zapravo, kad bi se ovo sve preseklo, sve ovo napravio prema sebi, dakle da to može da bude onda moj neki način života, ali tada to je jako interesantno, kao i sada kada neko pravi neki svoj biznis na internetu, kako da napravi sve te neke elemente koji su kao i svaki biznis mnogo teški i zahtevaju početno ulaganje, edukaciju i sve. Dakle, to ništa apsolutno nisam imao. Dakle, nisam imao nikakav početni kapital, nikakvo formalno obrazovanje, ni u poslovnom delu, ni u tome kako, ne znam, napraviti firmu, ništa od toga, nego jednostavno, ajde da to dimenzioniram da može da bude u početnoj kreativnoj zamisli nekada ogromno, bar po ambicijama, pa da vidimo. I krenem. I onda dođe taj drugi segment, a to je taj poslovni aspekt svega, toga koji mi isto jako inspirisao i privukao. I tada sam jedan od prvih poslova u tom, ajde da kažemo, consulting biznis delu. Zapravo je bila jedna ogromna Coca-Colina promocija gde je Coca-Cola angažovala neke helikoptere, bojila ih u tome. I onda sam se ja tu nekako bacio kao neki posrednik, gde sam onda video da imam neku sposobnost prodaje i sebe i nečega, što da i dalje je bilo prilično onako smešno, ali rezultat je bio realan. Ja sam tu nešto nekome omogućio, spojio ih. Tada otvaram svoju prvu firmu. Evo, baš danas imamo priču oko jednog političara koji ima razne neke offshore račune. Ja sam svoju prvu firmu otvorio u Delaware-u. Jednostavno sam otišao na internet, ono, offshore priče. Ne znam iz kog razloga. Ove, to je taj deo učenja poslovnog aspekta svega toga. Da bi ja imao neki pravno-poslovni entitet koji čak posle nije ni bio vrlo brzo i ugašen. Dosta lekcija sam tu naučio, ali ta prva, recimo, promocija sa Coca-Colom me ubacila onda u taj deo marketing sveta, kasnije neke PR stvari, što sve fascinira. Ti si i dalje mlad, glup i nesposoban, kao, jeli, mlad čovek, ali inspirisan ja počinjem otprilike da vidim da od toga otprilike možda i ne može da se zaradi. Nisam baš tada bio siguran u potpunosti da od pravljanja sadržaja novinarstva apsolutno ne može se zaradi, ali otprilike osjećam da to nešto mora da se nekako spoji. I onda ulazim u svoj neki drugi biznis, tada počinjem da zastupam jednu firmu koja radi u industriji učila za pilote, tu dosta ovako, ajde da kažem, zarađujem neke pare koje su tada za mene bile baš ogromne i to je ključno. A svaki dan blogujem redovno, dakle originalno sadržaj i sve to. Takođe je bio tada pre društvenih mreža, kad su bili blogovi, isto dobar feature da to radiš svaki dan, dakle ono, građenje publike i svega toga. I dešava se prekretnica, dakle kada zapravo ja se full time posvećujem Tango 6-u kao mediju, kao biznisu, kao nečega od čega živim od tada, je tada mogućnost da sam sebi isfinansiram svoj prvi put u inostranstvo na prvi vazduhoplovni sajam na kojem sam ikad bio, u Dubaju, na jednu od najvećih vazduhoplovnih sajmova, gde zapravo prvi put uživo vidim sve te stvari o kojima sam ja pisao. Evo i danas naježim od tog osjećaja i ulaska u tu priču. Ok, avioni, taj neki prizemni deo tog loženja, sve je to i dalje spektakularno, ali ulaziš u tu industriju, upoznaješ firme, intervjuišeš ljude, onda te neko, onda istimaš, ne znam, nekog PR-a. PR te spoji sa
ne znam, marketingom. Onda vidiš da taj koji ti daje intervju da je on zapravo inženjer koji je sada u sales ulozi. Onda počinješ polako da, razmišljaš da vidi kako ta neka, ta industrija zapravo, koliko ona ima tih poslovnih segmenata gde je tada aktivnost na internetu vezana za sadržaj, za sve to bila na prilično malom nivou. To me sve toliko fascinira da eto, u povratku s tog meetinga u avionu, baš se toga sećamo i tada onako kao svaki preterano dramaturški opterećen lik sebi kaže, a od ovoga ću da ne znam živim, iako opet i dalje nemam pojma kako i to da se izvede, ali tada kao odlučim da će to da mi bude nešto od čega ću da živim. U početku naravno podrška, vrlo bitna podrška porodice, moje pokojne bake, mame, deke u celoj toj priči, ali otprilike kapiram taj neki obrazac da je to zapravo presek sadržaja biznisa i novinarstva. I da završim tu, da kažem, taj deo priče sa novinarstvom, da u nekoj fazi jednostavno samo da bi kao bolje blogovao, nalazim neki kurs za novinare. Isključivo da bi, ajde da bar neki kurs kao završim, ali samo za idejam kao da bolje blogujem. Odim na taj kurs i opet kakav sam, dakle to mi je priroda, sad me naloži nešto potpuno treće, a to je to novinarstvo. Imao sam sreće da je taj kurs bio ovako malo napredniji, 6 i nešto meseci, TV, radio i print, i vrlo brzo opet dalje nastavljam da blogujem. Epilog tog kursa je praksa, ja ulazim u tadašnji Blitz i u nekom kratkom vremenu otprilike shvatam kakva je to ta mainstream industrija. Gde dalje postoji ta neka želja za jednim od najfascinantnijih brendova ovih prostora, Miloslav Lazanski, Vojska, ne znam i sve to, ali ja vrlo brzo razumem da to sektorsko novinarstvo i da bi ja kao, ne znam, se kao samo bavio time, da to više ne postoji. Počinjem da shvatam koliko su mediji kako da kažem, u lošem stanju i, ajde da kažem, relativno nebitno, ali i po ličnim prihodima. Tada je internet u mainstream medijima nije bio ovo što je sada. Ja to bataljujem vrlo brzo, dobijam neke zaista dobru edukaciju, dakle, što je zaista nakon toga unapredilo celu Tango Six priču. I drugi deo priče vezano za vojnu tematiku je kada sam umesto služenja vojnog roka kao služenje civilnog vojnog roka radio kao novinar na služenju civilnog vojnog roka u magazinu našeg ministarstva odbrane. Tu odslužio vojni rok i stekao, da kažemo, neki upliv u celu tu vojnu priču, pa sam posle i nakon toga ostao u toj odbrani, čak i trebao sam da bukvalno izađe, malo su oni bili, ja kažem, da mogu da 11, ne znam, dolazim u kancelariju da nešto kao radim, oni pa kao, nemaš te malo te plat, mislim, imao si ovo što si trebao da uradiš, sad kao idi, ali ako hoćeš kao ostani, pa onda ja i ostanem tu neko vreme, naravno sve paralelno i dalje blogujući. I tako zapravo to mi isto bilo jako odlična škola i već otprilike skapiram i te neke standarde da ne mogu samo da privlačim čitanost i efekte na osnovu nekih mnogo jakih mišljenja koji su dosta u tom nekom početku bili neobuzdani, koji su bili jako zanimljivi, većinom tačni, ali sam onda nakon svih ovih, da kažem, edukacija i ušao u priču i novinarstva koje to i dan danas praktikujemo na sajtu. Jedna od glavnih stvari za ljude koji su ulazili na taj način u ovu priču, koji su ono što vole, o čemu su pisali i gradili neku svoju vidljivost, naravno ko je opstao u tome, ko je to radio dovoljno dugo, je bilo to da verovatno u startu baš i nema tu para. Ok, nema para.
ali se stvore neke prilike da doživiš neke stvari koje u normalnim okolnostima ne bi mogao da doživiš, odnosno da ne radiš to što radiš, da nisi prepoznat kao neko ko posjeduje strast ka tome, određeno znanje i sve ostalo, verovatno ne bi mogao da doživiš sve te stvari. Sad ti si ovde nabrojao nešto od toga što si dobrim delom, ok, sam sebi omogućio i svojom inicijativom napravio, ali siguran sam da je bilo i stvari gde si prosto pozvan, a ne bi bio pozvan da se već nije znalo da si ti taj momak koji piše na tu temu. Šta su ti kao neka od najfantastičnijih iskustava koje si doživeo, koje su te ono mnogo lično značila kroz tu priču? Ja, po, zaista, mnogo ih ima. Tako je, dakle, ti, a ja kažem, mainstream mediji su izgubili taj sektorski moment, da postoje novinari koji rade isključivo neke teme, ok, ima ih i dalje, ali to nije kao nekada i naravno cela sada mnogo ta brža mainstream dinamika, mainstream medija dinamika zahteva komentatore, smatrače i eksperte, kako god. Sada možete da me vidite kad god, ne daj Bože, pade neki avion ili se desi neka političko problematična stvar sa vazduhoplovstvom, što god je interesantno. Naravno da mi je to dalo veliku vidljivost, naravno da smo to na Tango Sixu iskoristili kao platformu, dakle, za za neke, da kažemo, PR usluge, za te razne klijente, za taj native sadržaj, a to šta mi je tada blog omogućio je zaista bilo fascinantno. Uvijek je, naravno, ljudi koji su bili u toj tematici, uvijek je bila priča kao počne da pišeš blog da bi te neko prepoznao u toj, jeli, industriji, što je i po samoj toj definiciji malo, neću ja kažem fake, ali kako kažem, retki su to uspjeli da izguraju. Evo, na primjer, ti recimo, ti pišeš ono na razne teme, razne lokacije, ali se vidi da je to ti, dakle, kao lične emocije, smatranja, kao i ovo moje, dakle, zapravo način života, samo ti je trebala platforma. Isto je sad moguće na nekom Instagramu i sve to, ali je tada to bilo mnogo, da kažemo, ozbiljnije, zbog malog broja platformi. Šta mi je obezbedio Tango Six, koga sam sve upoznao, zaista mnogo lepih stvari, mnogo ljudi, od ljudi koji su sarađivali, dalje sarađuju sa mnom, do nekih tih interesantnih poslovnih aranžmana, koji su uvek bili interesantni po baš ovo što si rekao, dakle, ne možeš zaraditi mnogo, u mainstream novinarstvu čak i ne možeš uopšte da zaradiš, ali kako ćeš onda da radiš neki sajt ovog tipa, blog, kasnije portala, da nešto zaradiš, to je trebalo rešiti. I onda zapravo ja otprilike kapiram da je ideo, dakle, tvoje aktivnosti kao sajta, tvoja publika, veštine prodaje, da sve to treba da bude nekako spojeno, ali bez prakse, bez toga da probaš, dakle, ne možeš ništa uraditi konkretno. Ja sam jednostavno krenuo glavom kroz zid i imao sam uvek tu sposobnost da nekog ubedim da mi da šansu u tim nekim, pa čak i vrlo ozbiljnim kompanijama, kojima je tu uvek, naravno, sigurno u toj početnom delu priče bilo simpatično, niko drugi to nije radio, onda je samo bilo potrebno da to zaista isporučiš, jer ne možeš da fejkuješ, možeš vrlo kratko. I ja sam to uspeo da izvedem, ali onda dolaziš do tog konflikta medija kao bilo koje formi, da on zapravo nikad ne može bude potpuno profitabilan, ako bude toliko blagoslovljen parama, on mora da pravi kompromise sa svojom strukom, što je potpuno kontraintuitivno. Ja sam to rešio na razne načine i, na primjer, eto, jedna od
uvek kontraverznih priča koja će to biti zauvek je nacionalna aviokompanija, koju sam ja uvek podržavao. Sve u Srbiji se politizuje. Dakle, to je isto jako veliki problem Tango Six-a, što smo mi ušli u politiku ne zato što smo, ne znam, stranački opredeljeni za bilo koga ikada, već je sve politika. Naprimjer, eto, moje kolege iz netokracije IT, recimo, nije bio toliko opterećen politikom, ali čak evo i sada u poslednje vreme i to jeste. Ti ne možeš izbjegneš politiku, oni koji komentarišu, koji nisu baš posvećeni u tim društvenim odnosima, ne razumeju da je zapravo sve politika, lični odnos je politika, međuindustrijski, i jednostavno ja sam video da je to i interesantno. I nacionalna aviokompanija u svojoj prethodnoj verziji, u ovoj, je bilo nešto što sam ja zapravo uvek podržavao. Zašto? Ne zato što sad ima raznih razmišljenja da li sam od ovih ili onih, da li sam pre bio ovakav ili onakav, ne, nego zato što me ta nacionalna aviokompanija, ne znam, odhranila kad sam bio malo dete. Ta vrsta emocije je nešto potpuno drugo, ali onda vidiš da i tu nešto nekada nešto ima, pa onda piši o tome. To kulminira celom pričom da sam ja u početnim fazama ove nove priče, kao, ajde da kažemo, i taj biznis koji, deo Tango Six-a koji radi razne usluge klijentima vezane za, pre svega, multimedijalnu produkciju i sadržaj, smo bili čak i angažovani u nekom delu vrlo ranom od strane Etihada. Mi smo nastavili da pišemo o toj nacionalnoj aviokompaniji, to je opet naravno na čitaocima da konstatuju prilično objektivno, na našem sajtu može da se nađe dosta sadržaja koji su i adekvatno kritični. Ne radimo propagandu, ne radimo, da kažemo, ta neka hvaljenja i ostale gluposti, ali je to bio jedan jako interesantan upliv u najveći taj stadijum poslovanja neke industrije sa tom kompanijom. Šta se desilo kasnije, to je prirodan tok te poslovne saradnje, te nacionalne aviokompanije, ali u tih prvih par godina ja budem eto angažovan za razne neke stvari u tom, ajde da kažemo, consulting, PR delu, sadržaju, i tada testiram prvi put sebe. Ok, ako ja sada se vežem sa poslovno sa nekim koga o kom izveštavam, kako to može da izgleda? Da li ću ja da izgubim taj jako bitan sastojak, a to je kredibilitet koji ti zapravo daje čitanost? I dođe test na najinteresantniji mogući način, koji zapravo i definiše objektivnost Tango Six-a, gde u toj početnoj priči su svi videli kako nova nacionalna aviokompanija treba da izgleda, to jest avioni kako treba da budu obojeni, ali u tim 3D renderima i to, i niko još nije vidio pravi taj avion ofarban. Oni meni kažu otprilike, pa da, to treba da dođe, mi hoćemo od toga da napravimo spektakl, da taj prvi avion tako ofarban bude ono, žurka u nekom hangaru, sve to je oko super. Tu mi isto, eto, pitaju za te neke stvari vezane za da li to može se održi kao tajne ili ne može, pa tu imaju razne neke interesantne stvari, ovi spoteri koji slikaju avioni i ostalo, nebitno, i ja otprilike znam da oni to baš taje i da hoće da naprave baš ono veliki spektakl od toga. Znam informaciju koju eto malo drugih zna. Igrom slučaja, tada su već društvene mreže krenule, to je bila 2012. valjda, ili 13. I ja, pošto imam svoj engleski Twitter, gde pratim dominantno te novinare u industriji, te vazduhoplovne sadržaje, neko, e, kao, vidi, novi avion Air Srbija ofarba, nema ga u Arizoni, neki lik. Ja kao, ajde, ja ga ne znam, reply, kao, pa možda im pošli fotku, ne znam, samo sam, eto, nekako saznao, ta firma koja to farba, eto, u Arizoni ofarbali prvi avion i to. Sad tu počinje ta interesantna, što bi rekao Galeb, formativno iskustvo. Da li sad ti tu si u nekom timu, što ti je neko angažovao, ne znam, ili nešto, ili si ti novinar? Šta si? Ako si zaista novinar,
u tom trenutku ti kreće da ti radi ta emocija, taj trip, to što bi rekli mladi loženje, ti možda i sađeš, pa ajde vidimo kako će to da se završi. I ja krenem na Google, nađem tu firmu, pošaljem im kao, pa ja kao neki novinar, me ovako, možete mi pošaljati neku sliku, naravno, naravno da je to ovaj, nešto nikad nije moglo da se desi, ni ne odgovore mi, ali ja tad ovako nastavim da kopam, nađem to neko udruženje spotera Arizone, pišem im, kažem, znači ja sam lik taj i taj, znači ja sad kad bi dobio tu prvu fotku, ja bi bio prvi čovjek u istoriji koji je, govara mi lik neki, pa dobro, pazi, to je nekih ono 50 km od ove gde ja živim, ono kao, to je naš neko. I ja kao, ajde brate, molim, mislim, bukvalno je tako išlo. I čovek zaista, i on kao, pa dobro, ajde, ali nije nekako odgovorio, nije bilo jasno da će on to uradi. Čak sam ja rekao, platiću, nemam pojma, on kao, ma ne, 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 mislim, to je kao, ne, ali nije rekao, baš to ću uraditi. Tada se sećam da je tada bio tweet up u našem tada omiljenom lokaciji HQ to veče kada ja na kraju čak tog nekog tweet upa, pošto naravno uvek sam nosio i dan danas nosim laptop sa sobom, to je ta deformacija, ko zna šta nekad može da se desi kao breaking news, meni stiže mail. Ja dobijam fotografiju prvog ofarbanog aviona nove nacionalne aviokompanije. E sad, neko je mogao da kaže, pa da, to su ti oni poslali, ti si zapravo sve radio s njima, to bi bilo kad bi oni pored tog aviona došli i slikali. Ovo je ispalo tako savršeno da je to bila zapravo prava paparaco fotografija, dakle da je čovjek naravno nije mogu da uđe unutra, nego da je avion slikan preko ograda nekih i sve to, ali se super video. I ono, ono, istorijski moment, sve to ovo, ono, ovamo, već ljudi planiraju reveal, žurku, efekat, PR, medijski, ovo, ono. Ja tu razmišljam jedno 4 do 5 sekundi i kao sve do tada kad je bilo ipak na nekom malo manjem nivou i poslovanja i aktivnosti i da nisam mnogo, mnogo da izgubim, mada i mogu sam, odlučim da to objavim. To bukvalno eksplodira, ali tek nakon što sam objavio, ja tim nekim bitnim ljudima iz te priče pošaljem mail i kažem, evo vam link, ja sam ovo morao da uradim i to je to. Budući da je to bilo u delu tom nekog PR-a ili šta god vođeno od strane nekih stranaca i verovatno i to svima i odgovaralo, oni su bili u fazonu, ne, super, okej. Okay. Ta fotografija naravno završi u svim medijima i tada je već to i formalno i prebrendirano kao portal, dakle Tangos je tada bio portal, ali opet i dalje u nekom blog formatu, ta fotografija završi na naslovnoj strani Politike sutradan ujutru. Mislim, bilo je i pre toga je izlazak u mainstream medije, ali ja tada shvatim da zapravo ok, u svakoj društveno-političkom okruženju će uvek postojati cenzura, pritisak, interes, sve to, uvek ćeš ti moći da nagrabusiš, ali da je uvek da je takođe interesantno da opet zavisi od tebe, naravno da sam ja u nekim delovima uvek bio dovoljno mali da sam i toliko nebitan i da je moguće i ovo, dakle da na neki način zapravo možeš možda i da zarađuješ i da praviš ovaj, ajde da kažemo to pod navodnicima, što sad danas mora da se navodi, pravo novinarstvo. Tako da mi je to bio eto neki eksperiment i odgovor na tvoje pitanje šta je sve bilo zanimljivo, zaista, zaista mnogo stvari. Pošto sigurno postoji neko, pa nema baš mnogo dece koja nas slušaju do duše, ovaj, ali sigurno postoje neki ljudi koji ovo slučaju, koji su imali iste strasti koje si ti imao, koje su te privlačile prema svemu tome. Volio bih da ipak podeliš neka mesta, neke doživljaje koje si doživeo, koji su van serijski. Ja sam deo toga ispratio gledajući sa strane i radujući se što to sve doživljavaš, ali ja ne razumem težinu i kontekst toga. Meni je to samo nešto lepo što se dešava, šareno lete ljudi. Ali siguran sam da iz tvog ugla je to ipak malo drugačije.
Pa da, dakle, eto, ja sam od tog prvog vazduhoplovnog sajma obišao bukvalno sve, eto, do pre kad dve godine, na svakom Pariz, Dubai, London, ogromni, ti kažem, sajmovi, gde je to, eto, interesantno u ovoj priči, gde se zapravo cijela industrija sjati bukvalno globalna u 7 dana, i ti onda imaš, eto, mini avanturu od svega toga da, ne znam, izveštavaš i sve to, naravno, to je ekstremno naporno. Ti onda, ne znam, primetite, na primjer, američka ambasada. Ok, uvek si bio kao od ovih, pošto imamo jako, mislim, možemo i to da pričamo, specifičnu čitalačku bazu, koja je u tom vojnom delu malo i nekad ekstremna na razne načine, pa sam, eto, bio i prokazan kao neki, ne znam, pro nešto, pa eto i pro američka, ali zapravo ova druga strana nije bila toliko proaktivna, nego ova leva strana, dakle, zemljine kuga te primeti, i to ja se onda prijateljim s njima i koje, pa idem ja to i onda ja sad, a opet ti moraš nešto da iniciraš, znači moraš ti da budeš taj neki koji traži, ok, imate tamo neko veliko prisustvo vaše vojske na tim, posebno u tom Dubaju, pa mogu ja dobijem neki bolji pristup, nemam pojma. I oni kao, super, ljudi odavde, iz, evo konkretno američke ambasade, mada bilo je to još drugih zemalja, da ne bude, ne bude samo. Oni imaju bezbede, recimo, ne znam, posjetu nosaču aviona, recimo, koji u okviru tog sajma bio tada, ovaj, i to je nešto što, ono, kako kažem, to te posle drži, ono, mesecima, ovaj, ali u isto vreme, je taj deo priče da ti već si se obavezao da si postao neka destinacija za sadržaj, za informacije, ti onda moraš da radiš i posao. Pa još u prvim tim odlasima sam bio i sam, i to je bilo i smešno i interesantno, pa sam čak i dosta sa kamerom radio, pa ne znam, uzmeš ono svoj stalak, kameru, sam sebe snimaš i ostalo, što je posle postao standard kad se sve ovaj, urušilo što se tiče medija, ali eto, to je bilo interesantno. Ljudi koje sam upoznavao, sama činjenica, dakle, da bi ovaj posao kao svaki novinar, posebno svaki sektorski, to jest neko ko prati industriju, ti moraš da znaš sve, da znaš sve ljudi, da znaš sve informacije, i naravno oni počinju tebi da teku, i onda dobiješ jedan poseban deo te privilegovanosti da zapravo, eto, si u svemu. Jedan deo koji te jako privlači je, su te ekskluzive, ne znam, i te neke priče. Dosta interesantnih, eto, konkretno ljudi, informacija, letenja, možda još samo, eto, nešto, ne znam, mnogo brzo vojno nisam leteo u ovaj, ne kažemo, kapacitetu novinara, ali jako, jako zanimljivo, kao što je zapravo svaka industrija interesantna ako se posvetiš njoj, samo što naravno ne može da bude neki, ne znam, sajt o agrikulturi podjednako interesantan kao avijacija. Dakle, eto, ne mogu zaista sada da se setim nekih dobrih primjera. Ljudi koji su zainteresovani za temu, verovatno i sami znaju, a i mogu da prelistaju nazad pa da vide šta je to sve. Ali činjenica je da, ono, zahvaljujući svemu tome, dobio si prilike. I što je vrlo bitno, verujem da je vrlo važno taj moment da si naglasio da kao, ok, prvo, ti moraš da se ponudiš, ti moraš da se prikažeš, ti možeš da sačekaš da te primete, ali mnogo će lakše da te primete ako im skreneš pažnju. Apsolutno. Ovaj, a sa druge strane, da kao, ako postoji, a nema toga u svim industrijama, ali u nekom obliku u većini ima, kao ako postoji neko centralno mesto gde se ti ljudi skuplje, pa budi tu. Mislim, apsolutno. Žrtvuj sve što možeš da bi bio tu, jer prosto to je jedini način da započneš razgovor u pravom svetlu. Danas sve može da se počne i tako što ćeš da pišeš nekome na LinkedInu ili na mail, ali nije isto. Tako je, tako je. Jer previše ljudi piše na mail, previše ljudi,
ovo je nešto gde se kao, gde se ljudi skupe i potpuno su skoncentrisani na to, i ako si ti deo toga, ne možeš da ne budeš primećen. A posebno što, znaš, kada uzmeš da radiš nešto i radiš to za sebe ili ko za sebe, i uradiš ga dobro, nema mnogo dobrih intervjua. Uglavnom ljudi zapamte ako je neko radio dobar intervju sa njima. Pa jednog dana kada im treba nešto, jave se tom nekom, a ne bilo kom. Tako je, kao ti, na primjer, eto, tvoja strast, ne znam, prema sportu, ne može da napravi loš sadržaj, odnosno pravi jako interesantni sadržaj, jer se tu vidi koliko je neko emotivno povezan sa temom, kvalitetno je napiše, tako i ovde. Dakle, ja isto ne bih mogao ništa da postignem, da zapravo mene je cela ta tema toliko ne zanima, da ja nisam toliko upoznao, i naravno tu treba da postoji, ajde da ga nazovemo, ne znam, talenat, lucidnost ili kako god da se ti nekako izražavaš, da ulažeš u kvalitet, jer cela ova priča, ok, ja mogu da živim od ovoga, ja imam nekoliko ljudi, varirao je broj ljudi u Tango Sixu, ali tu nema mnogo dodatnog profita, odnosno ako si ti sve u ovom mom slučaju dimenzionirao kao tvoj način života, ti želiš da to bude kvalitetnije, pa onda reinvestiraš u to, pa onda imaju sad razni stresovi poslovanja, a tek medijskog poslovanja, što je tek ono šizofrena kategorija sama po sebi, ti dakle jednostavno uvek uložiš u taj kvalitet. Sada, to smo eto baš pričali, mladi ljudi ili stari ljudi, nebitno, koji bi sada počeo nešto, jako je teško, jer postoji toliko kanala emitovanja, toliko društvenih mreža, da bez ozbiljne neke finansijske investicije ti ne možeš da se probiješ. Dakle, sve ovo što sam ja uradio, što ti uradio, je takođe plod vremena, ok, dakle kad si mogao da budeš prvi, jedini, zaokupiš pažnju i sve to, ali osnovni sastojak i kvalifikator je vreme. Dakle, moraš da traješ, i to bi sada bukvalno eto i ocenio na 10 plus godina, da ti moraš nešto da radiš, da to postane zaista neki, da kažemo, brend ili poverenje ili destinacija koju će neko pre, ako bi sad ušao u naše statistike, video bi da je domen jako jak i sa te neke delovi tih organskih posjeta i šta god. Dakle, to je sve posledica predruštvenih mreža. A sve to ne može bez te kombinacije, da kažemo, sa strašću prema temi. I ono što smo rekli malo pre, dakle, da ok, jeste da ćeš da imaš te tehničko-industrijske, posebno u PR-u, savete, napočni blog da bi te neko kao video, jel to je samo alat, i to kao možda ti ono, i to ćeš, to kao i svi kada počinjem blog od srede, pa ću da pišem, no, i to naravno niko nikada ne uradi, jer, eto, vrlo je specifično. Jedna od posebnih stvari je što ako planiraš nekakvu dugoročnu aktivnost, opredeliš se za platformu koja dugoročno neće opstati, onda si džabe pravio to sve. A tako je uglavnom, znači period poluraspada neke društvene mreže je ono do 10 godina najčešće. Ovako kada ti gradiš svoje prisustvo plus je vidljivost na mrežama u onoj meri u kojoj ti to možeš i želiš da ispratiš, onda je to samo kao dodatak, suplement celoj priči, a nije neka osnova od koje se počinje i sa kojom se u suštini sve završava. To jeste jedan, znaš, dosta kad istražuješ ono, fenomene influencera, iako oni mene u principu generalno užasavaju, dolaziš do tih nekih momenta gde kao treba napraviti stratešku odluku da li ostaješ na platformi na kojoj si, koja je u padu, ili ideš za publikom na novu platformu za koju ne znaš da li će uspeti. Pa se ti kao, znaš, klackaš se između ta dva, malo jedno, malo drugo, ako radiš malo jedno, malo drugo, ne radiš ni jedno, a ako pređeš, možda to bude super za tebe, a možda to nikad ne poleti. Tako je, a baš stresno, evo, super primjer, dakle, TikTok, recimo, ja sad drogiram baš TikTokom, ako si neka prosječna, ne znam, eto, fashion influencer, nebitno, mada respekt je za njih,
Ovaj šta hoćeš da radiš samo ne znam na Instagramu. Šta ako ne znam Instagram ono bukvalno ako ne znaš two factor authentication ili izgubiti se profil ili Instagram nešto pukne. Ili samo ljudi ostari i prestanu da dolaze kao što je bio slučaj sa Facebookom. Tako je, ali baš ovo si rekao, znači trendovi, ali ako si rešio, i sad se vraćamo u onaj moj romantično filozofski bez veze put avionom nazad i odluku, koja neću da sada nešto preterujem, to je čisto neki trip bio, ali zaista moraš da doneseš odluku i da onda zaista i kažeš, ne znam, investiranje u te razne ove, stvari, što je zapravo, evo, na primjer sad Tango Sexy postao, dakle nije samo sajt, znači ima tu i društvenih mreža gde smo isto jaki, ima YouTube kanal koji je isto jak, postoji drugi aspekti biznisa, dakle postoji izdavaštvo gde smo izdali dve knjige, isto logički povezujući tu veliku publiku, njihove želje za nekom literaturom, tada je to bilo, dakle, pošto Tango Six ima i, ajde da kažemo, angažovane ljude u smislu honorara i plate i šta god, i saradnike, jedan od prvih, da kažemo, saradnika je bio pokojni Suad Hamzić, pilot, čije smo priče objavljivali jedno, dve, tri godine. Koje su bile beskreno interesantne, čak i za neko ko ne žele da bude pilot. I onda su ljudi krenuli u komentarima, komentari su kod nas posebna kategorija, maltene forum, ajde knjigu, ajde, i ja sam to opet povezao, dakle, ok, mi imamo tu platformu, ajde napravimo knjigu, napravili dve knjige, to je izdali dve knjige, i videli da zapravo ta cijela niša može da bude to isplativo u tom smislu. Onda smo krenuli u događaje, dakle, Tango Six ima i svoj podbrand koji organizuje događaje, imamo sada tri konferencije, četvrta je u pripremi, što onda takođe te stavlja na mapu ovaj, drugih vrsta aktivnosti i jednostavno si se toliko, što bi rekli, popularno u poslovnom kontekstu diversifikovao, da jednostavno možeš i da preživiš ako se trendovi menjaju, ali i možeš da objedinjuješ svoje usluge, svoje poslovne ponude, jer koncept, jedan od koncepata Tango Sixa je vrlo jednostavan, dakle mi o tvojoj jako interesantnoj firmi koju u Srbiji baš ima, što je interesantno, mnogo više nego recimo razvijenim XU zemljama, to je vazduhoplovna firma, ako dobro radi, ako tu ima interesantnih ljudi, sve to, znači ja hoću da pišem o tome, ali kako ti kažem, ne mogu, nemam vremena sada, ja imam neke vesti, ajde da napravimo neku saradnju, ajde da se ja posvetim tebi, ajde da ja napravim sadržaj koji ti kao firma ne bi nikada mogao da napraviš sam na tom kvalitetu, pa da ti ja kažem evo šta još mogu da ti uradim, pa da onda ti pokažem, ne znam kako nas mediji prenose, pa kako ja sradnijem s drugim medijima i tako dalje i tako dalje. I to onda, eto, postaje i biznis koji, znači, moguće je sve to odraditi, to je uvijek bilo i sećaš se raznih ciklusa, komentara na društvenim mrežama, da li mogu da budu novinari, ono kako beše, blogger ili ostalo i razne te pojave. U isto vreme je i baš i mnogo nemoguće da se uradi ovo što sam ja uradio, mislim sigurno da ne budemo sada i nerealni, da li ima veliki procenat tih ili koji ne znam nisu uspjeli ili da to nije toliko izvodljivo, ali opet je sve vrlo specifično, dakle da ne postoji, ajde da kažemo, jedan recept, a posebno sada na internetu gde toliko moraš da se raširiš, da je to previše za jednu osobu, ok, možda ti ostane više profita tebi kao jednoj osobi, ali to, i ja ćem se na početak priče, je interesantno da ako si pre toga doneo filozofsko-stratešku odluku, to može da te održi, da ne ispadne sada sam nešto previše kvalitetan u tom, motivacija, odluka i cijeli svi ti bullshit, i ovaj, bilo je dosta problema, dosta katastrofa, dosta stresova, ali eto, to ti je ono, način života i tvoj posao. Dobro, bilo je problema, problema ima uvek i u svemu što traje duže od X, tako da je to potpuno normalna stvar, ali ono što je bitno je naravno da si istrajao, da si napravio jednu jako kvalitetnu core ekipu
i interno i eksterno ljudi sa kojima sarađuješ. E sad, pomenuo si dobar deo tih stvari, ali bih volio da ih posložimo. Ti si doneo odluku da će to da bude tvoj posao, pošto je već bio tvoj poziv, pa kao donosi odluku da bude i posao, ali napraviti od toga posao nije jednostavno i linearno, upravo zato što kao to nije nešto gde ćeš da živiš od prodaje banera i svakog mjeseca će sigurno da ti leže. Da li će da legne 1000 ili 1500, nije baš izvesno, ali će sigurno da legne neka količina. Toga nema. Toga prosto nema, to ne funkcioniše na taj način, postoje neke industrije u kojima to jeste tako, ali i njih je sve manje. Zato i rade mediji to sve što rade da bi opstali i mislim neopravdano to ni u kom smislu, principu mi se sve to prilično gadi, ali ima nekih svetlih primjera i ti primjeri su uglavnom vezani ovako za neku usku struku ili nišu. Pomenuo si šta su stvari koje vi radite, ali hajde da probamo da ih posložimo kroz neke, da kažemo, vertikale iz kojih imate izvore prihoda, neke aktivnosti na kojima stalno radite, kako prosto uspevate da izgurate svaku godinu bez obzira na sve izazove kojih ima, a bilo ih u poslednje vreme i mnogo više nego što je normalno. Tako je, evo, naša treća konferencija, dakle mi kad radimo konferencije, to je, evo da kažem, razmera, to je, ne znam, hotel, to je dakle do 1000 učesnika, sve najveće vazduhoplovne globalne firme, dakle mi smo prva firma koja je ovde imala nastupe, uopšte organizovala konferenciju, zapravo je konferencija jedina u EXI-u prostoru, od Airbusa, Boeinga, svih najvećih vazduhoplovnih, civilnih, vojnih priča. Ona je bila otkazana zbog korone, cijela industrija je otišla u kanal, ali, na primer, događaji su bila, da kažemo, eto, strateška odluka, kao i, to apsolutno ništa, ja nisam izmislio, većine medijskih organizacija, ovih manjih, koji prave i konferencije, jer znamo, jeli, sponzorstva i iznosi, to nekad može da tako da iskoči u iznosima, i onda sam tu, eto, opet ja bio, kako da kažem, možda jedini koji to možda uradi, apsolutno, kao i cela ova priča hronološki, ništa nisam znao o konferenciji, osim da sam išao na njih, i to pre svega na ove IT konferencije, to me i delom i naložilo na sve to, a posebno kada sam bio u inostranstvu i gledao sve te sajmove, pa ja to uradimo u Srbiji. I to uradimo, jednostavno, interesantno je da je ideja bila u jednom vremenskom trenutku i ja zbog nekih drugih aktivnosti redovnih zaboravim to da realizujem, opustim se, prođe neka 3 meseca odakle i jedan čovek, da ga sad ne pominjem, nebitno, jedan prilično ovako jake medijske organizacije koji stoji događaje, vidiš, avijacija sad postaje, ti to radiš, ajde da napravimo nešto. I ja u fazonu, znači, evo, sad neko skapirao da, evo, tada, kada je to bilo, 14. 15. zaboravio sam, 16. zapravo, i novo nacionalna aviokompanija, aerodrom i razne stvari, vidi čovek mnogo jači od mene, mnogo sposobniji, to radi, on to smislio, krenem sebe da prekoravam, što isto jako strog prema sebi, kao pa šta će sad čovjek da te angažuje da ti uradiš to za, ne znam, 300 evra, da nešto, budiš neki konsultant. I ja ubrzam sve ovo što sam ranije planirao, jer zapravo on ne bi mogao da dođe do, to su sad neke, da kažemo, veće priče kontakata i ostalo, to zaista mogu samo ja po mom tom nivou kontakata. I krenem ta priča konferencija, koja je jako bitna za medije malih veličina, gde po nekoj poslovnoj, da kažemo, poslovnoj razmeri je to dovoljno da te to finansira nekih par meseci. I tome smo se baš posvetili, proširio sam i tim baš sa ljudima, dve fantastične devojke koje su tada radile baš na događajima, pa onda paralelno i na izdavaštvu, jer taj, da kažemo,
sve fizički što možeš da prodaš sada u digitalno vreme, možda ima neki, aj sada to vrlo grubo filozofski da kažem, revival, dakle da ljudi žele da uzmu, što bi takođe isto i brendirali kao merch, to jest majice, knjige, razne neke stvari, to ljudi u sa strastima u određenim nišama sigurno žele da kupuju. Moja neka strateška odluka je bila da su to knjige. Radili smo dosta stvari drugih, ne znam, delimo kalendare uvek i ostalo. To je deo priče. Tu, u tom izdavaštvu smo bili prilično uspešni. Baza cele priče je uvek sajt, dakle ta čitanost koja ima neke svoje cifre, koje kada vidiš da se neko na internetu koji ima neki sajt hvali ciframa, odmah znaš da je on tek počeo i da to njega fascinira i da on nešto tvrdi da njega čitaju neke hiljade. Zapravo uopšte nije to poenta kako zaraditi, već kako i tih, ako ti imaš lupam 500 nečega, ovaj, ti ako imaš ideju kako da ubediš nekoga da mu prodaš neku uslugu koja je vezana za tih, za taj sadržaj koji čita tih nekih 500, možda ćeš pre da to uspeš nego neko ko ima milione poseta. I ja sam to vrlo rano shvatio, jer je zaista prihodna strana Tango Sixa zapravo počela, što opet jako bitna stvar, dakle bez pomoći, bez nekih ljudi na početku kojima sam bio ovako jako i simpatičan, konkretno, eto, moram da ga pomenem, Vlada Trifunović, kompanija Sky Partner, čovjek recimo koji je bio veliki fan, koji je bio u nekoj priči bez avijacije, a bio i u avijaciji, ovaj, kao ja sad nemam, kao, ali kako bi ja ovo što ti radiš, da ja nekako tu nešto pomognem, i pomognemo meni nešto presitno. Igrom slučaja čovjek postane jako bitan u nekoj sad jako velikoj firmi, u celoj toj avio priči, i to je neki odnos koji, kako kažem, mogu ljudi da te nauče sada kad bude nastavio priču prihoda na nekom kursu kako da strukturiraš prihode, kako da se diversifikuješ, kako da naplatiš, ali ako ti nisi normalan, fair, ako eto, nekome nisi ono, simpatičan i neko ne misli da je to što ti radiš vredno, neće biti kao što je meni bilo, dakle da su razni ljudi pomogli. I kad su, evo recimo isto jedan je kad sam, sećam se, tražio neke prve, neke oglase, nešto. I uvek kada tada, kad neko napravi WordPress temu, sve te, to jest uzme WordPress temu, sve WordPress teme su imale onaj sidebar sa četiri pozicije za banere i ti gledaš, oh, vidi, znači ovo sad može, znači da se zaradi od ovoga, znači ja sad ću da uzimam ovdje po 5000 evra svakome i to ću održi. Ok, super. Kad krenjaš u realnu priču čak i pre toga, ovaj, to jest na početku ovoga, pre današnjeg interneta, ovaj, ja sam tada pičovao, dakle, naravno, needukovano govoreći, mislim, Tango Six uvijek imao super brojke, ali to je jedan od tih, ovaj, koji imao neki biznis, neki čak i pilot shop, je bio u fazu, ja, znaš, mislim, ne, ali ajde, ti si ono baš ono, isto, cijela priča, znači, na početku, simpatičan i sve to, evo tebi kamera. I on je čovjek meni zapravo kupio tada video kameru, ne znam koju sam ja posle godinama koristio, i tako počne. Onda ti, znači, kako kažem, ako neko ne osjeti ovaj, neku strast u tebi kad ti kreneš prilično bazičnu prodaju, gde zaista lupaš gluposti i nemaš pojma, možda ne možeš da dođeš do nekog većeg nivoa. Onda učiš i onda, ja sada recimo, ovaj, apsolutno kada prodajem, a sada dolazimo na taj odgovor, dakle, strukturiramo celu priču native sadržajem, dakle, baš tom filozofijom, dakle, mi bi zaista pisali, iako oni koji ne prate vazduhoplovstvo razmišljaju, pa šta ima tu toliko da se piše, zapravo sada vidite po mainstream medijima da
i o najglupljoj temi neko zbog internet dinamike može da napiše svašta. Ovde zaista ima mnogo toga da se priča i mi onda kažemo, pa ne, pazi, ti ovo sa što radiš, ti kao firma, ti si super, ali mi jednostavno nemamo vremena tebe da se posvetimo, imamo ove vesti. Da, ili ćemo se posvetiti u nekom mnogo manjem obimu tako nego je što bismo kada bismo tako mogli je da se fokusiramo. Ali u ovoj prodaji tvog rada ti možda dođeš tek kada si toliko i uticajan, kada toliko tvoje newsletter baze imaju toliko i toliko ovaj toga i onda mora da dolazi presek između tvoje veštine prodaje i istine toga što prodaješ, jer ima mnogo onih koji lupaju gluposti i sebe ili hvale, ali u nekom trenutku dolazi do toga da ti zaista to mnogo pomaže. Možeš da isporučiš i taj procenat konverzije zaista ispunjavaš. Ja sam to, eto, godinama opet sam ovog, jer zaista nikada nisam nikoga ni lagao u tim efektima i uvek bio iskren, isporučivao te rezultate i onda kad to prodaješ ti već znaš i kako to da radiš i znaš da kad gledaš čoveka u oči kad mu onih prvih 20 sekundi saopštiš, to odmah vidiš po pokretu očiju da li on se ono odmah isključio ili ti veruje i jednostavno krećeš da nudiš nešto što tim kompanijama zapravo mnogo treba, jer naravno da je uvek prvi odgovor što ja da plaćam za PR, za šta ja, u stvari posebno ovi koji imaju preseke i sa vojnim i sa tim, kao nemoj sada to neko, evo tek smo sada počeli da sad neko nama nešto sazna, pa onda ti moraš da ih edukuješ, da vidiš dakle sa njima dakle celu priču mnogo pre nego što su se i pojavili. Ja sam to radio dakle i pre kad je Native postao brendiran, pa čak i ovaj sad employer branding isto, dakle to je bilo potpuno logično da ajde da ostvarimo saradnju, da ćemo mi da pričamo o, ne znam, vašim ljudima, to će to da vam pomogne pri zapošljavanju i ostalo. Tako da taj deo, dakle Native sadržaj, multimedijalna produkcija je isto jako velika priča koju smo isto radili, posebno u tom video delu. Tu smo dosta stvari radili i jedan treći ili četvrti deo je taj neki consulting, to je opet vezano isključivo za mene. To je jako interesantna kratka priča kad sam upoznao jednog jako, jako bitnog lobistu za jednu jako veliku globalnu firmu u vazduhoplovstvu ovde. Čovjek me je tu davao neke informacije kao novinaru, priču šta se dešava i ostalo i onda je on meni rekao kao ja tu naravno uvek pa dobro, ajmo da vidimo, ne znam, ili mogu oni nešto da me, ne znam, lupam, pošalju neki put, da ja to nešto, neka kompenzacija, nešto. Ma da, sve to može, ali vidiš ti, sad si kao blog, kao, to je malo neozbiljno. Kao. Tad mi je recimo taj čovjek konkretno rekao, pa ajde, znaš, kao, vidi da to nešto malo, ne znam, uozbiljiš, da ovo, da ono, i on mi između ostalog i uputi u te neke načine funkcionisanja svega toga. I on mi takođe kaže, pa evo vidiš ovo, kao ja ovaj posao koji radim, povezujem, ne znam, ljude i sve to, ali to ovo što si mi ti ispričao, kako kažem, ono, evo, to čak ja nisam znao, šta sam ja ispričao, ja sam mu preneo neke stvari koje se pričaju, jer gomila neaktivnog vremena, neprofitabilnog vremena koje kao novinar provodiš u toj nekoj apsorpciji sadržaja, vesti, svega toga i kontakata sa ljudima. I čovjek mi jednostavno kaže, znači, ti bi trebao da naplaćuješ kafe, da je neko sedne s tobom, te informacije koje će ti njemu da kažeš, to košta. Naravno, meni to bilo normalni, kao, mislim, kako to da, mislim, nisam razumeo priču, ali sam ja na to kasnije počeo da spajam sa zapravo nekim dodatnim uslugama koje se vežu za objavljivanje sadržaja na vrlo specifične načine, kroz razne discipline o kojima naravno ne bi da pričam i zapravo nikad neću pričati jer su baš specifične. Ne bi to mogao da nekome savjetujem, ne znam kako da uradi, ali je to prirodna ekstenzija toga da se, ne znam, baviš time, kao na primjer što će, ne znam, novinari da završavaju u PR agencijama, da ih angažuju, ne znam, za razne neke projekte, što je nažalost sada realnost, dakle da
tu svoju core veštinu koju nikako ne mogu da naplate zadovoljavajuće, jednostavno prošire, to sad zovemo vrlo ovako sivo i konfuzno i neodređeno consulting, ali ima dosta da kažemo izvora prihoda i od toga. Ono što je vrlo bitno, ti si se dotakao toga, a ja ću se vratiti na to, to je da kroz te komercijalne saradnje vi zapravo zbog reputacije koju imate, publike koju okupljate, vi zapravo većini klijenata možete da garantujete rezultat i ja konkretno znam primere koji su bili vezani za škole letenja i takve stvari gde prosto da, to je nešto što može da se marketira na mnoge načine, ali ograničena je količina ljudi koji mogu da krenu po generaciji u tako nešto, mnogo tih ljudi se okuplja kod tebe, ti si idealna adresa da se sa tim krene i vi ste sa tim imali sjajne rezultate, to je samo jedan od konkretnih primjera, ali sigurno sam da ih ima i dosta više. Možeš malo više o tom? Pa, kompanije kao takve, što je uvek prilika za sve one koji imaju sajtove koji se bave sadržajem, da kompanije nikada nisu toliko agilne da one same sebi rade, osim najvećih, da one same sebi rade promociju, oglašavanje, na primjer, eto konkretno škola letenja, koje u Srbiji, kojih ima mnogo. Igrom slučaja za standard ljudi, za, ne znam, ima ih pet puta više recimo nego u Hrvatskoj, na primjer, koja je po standardu možda malo jača od Srbije. Ali desi se opet ta nova nacionalna aviokompanija koja drastično promeni industriju obuke pilota, stvori mnogo više posla, jer je se proširila od one prethodne verzije nacionalne aviokompanije i svi se pomeru lancu ishrane za jedno mesto na gore. Klinci vide, uf, evo sad nova kompanija ima i posla. Ne samo tu, ima posla i u poslovnim mlaznjacima koji u Srbiji ima jedno četiri kompanije sa ogromnim flotama aviona koje, by the way, sad kao ako neko ne zna, tipa nije da to neko leti iz Beograda, da ima para, da je srpski biznis pa leti biznis avione, ne, nego oni iznajmljuju te avione da lete na liniji za bogate Ruse, tipa Moskva, London, ali je taj avion iz firme u Beogradu. I to je neverovatno, kako kažem, tržište, ali sve te škole letenja uvijek imaju, a konkretno analiziramo taj deo, prirodan intake, to jest upliv ljudi, jer je opet vraćamo se na ono kao i moja priča, svi to hoće da rade i sad već, ono, i ljudi imaju pare. Ali niko od njih ne ulaže, na primjer, u internet marketing, već rade one osnovne stvari vezane za boostovanje, kad tad ne rade retargeting, ne rade razne neke stvari i ja sam to mnogo pre shvatio da je zapravo cijela ta internet marketing priča zapravo kod mene i skoro sa svima sam sarađivao i jedan od primjera je bila ta konverzija od, ne znam, 80%, jedan taj kurs je prodat 80%, zato što su svi išli preko mene, pa im ti onda kažeš, ok, treba, ne znam, i ti onda opet moraš da ih edukuješ, znači ajmo napravimo neki, ne znam, mali popust na to da bi napravili efektnu akciju od toga, hajde da mi to napravimo sa dodatnim sadržajem, jer imam ekipu ljudi koji radi i video i foto, pa da to izgleda ovako super i onda ispada da zaista njima, naravno kao i svim malim firmama, što je uvek prilika, jeftinije da angažuju tako nekog specijalistu koji by the way ima najveći kanal distribucije tog sadržaja, to je portal, nego da angažuju fiksno neku, ne znam, agenciju ili čak i povremeno koja će mnogo više koštati. A ako se u sve to spoji da taj koji to radi mnogo dobro razume tu industriju, može da napiše, ne znam, taj neki tekst ili nešto o tome iz njegovog ugla koji je to isto radio, što sam eto u ovom slučaju ja, tu nastaje taj savršen spoj tih vrsti saradnje. Tu su onda bile dosta raznih kursi, ali sad imamo neku novu saradnju sa jednom isto školom koja radi obuku dispečera za isto vazdušni saobraćaj.
i jednostavno oni, niko od njih nije ulagao, a može da ulaže, jer danas na internetu SEO, optimizacija, oglašavanje, ovo, ono, znači kad neko šta god, za koju god uslugu da je zainteresovan, prva stvar koja će da uradi da izvadi telefon i da u Google-u piše to, pa da vidi. Ako ti nisi na toj prvoj, drugoj, trećoj poziciji, a danas ne možeš ništa da napraviš vezano za ovu priču, a da budeš ispred Tango Six-a. Niko od njih ne ulaže u to, što je opet i logično, jer zašto će, jer imaju, ajde da kažemo, uvek stabilnu bazu ljudi, ali naravno uvek se tu i traži naravno naša pomoć. I onda je tu jako bitno da opet se vraćam na to, dakle, nije toliko precizno kao recept, ali se sve konvergira, dakle, ja spajam onda tu razne neke aktivnosti, pa onda, ne znam, naplatim nešto više, nešto manje, ako ćemo da, ne znam, redovno sarađujemo, pa ajde da počnemo to na manjim iznosima, ovaj, ali bukvalno kad se, dakle, onda proda neki native promo sadržaj, tu konkretno u našoj priči, dakle, i taj post, i YouTube video, i newsletter koji je zaista, mi sad imamo nekih 4000 subscribera sa vrlo velikim čitanjem svega toga, i onda jednostavno napraviš neku vezanu uslugu. Jedini si u tome koji to radi na tom principu, zaista ispunjavaš to što si obećao, dakle, ne garantuješ nikada, naravno, ali taj reach zaista postoji. Naravno, ne možeš da se, kao što smo rekli, uzdaš na, u poslovnom smislu, na primjer, eto, na Facebook, sećamo se, pre par godina je bio taj skandal kad su oni prepolovili reach, pa cela istorija, prvo lajkovi bitni, pa ovo, pa ono. Ove, sada, kako kažem, i to, sad neki se dalje, kako kažem, ulože na to da oni razvijaju zajednice od ne znam koliko, desetine hiljada pratilaca i sve to, ali kad neko, kad bi video sve te insajte, vidi da to uvek ti treba ta neka vrsta saradnje, i ti kao neko koji se bavi time kao mi, dakle, uvek moraš da budeš proaktivan, i velika većina tih saradnje, dakle, zapravo moje ubeđivanje njih da im to treba, nego da oni dolaze kod mene, ali eto. Ali onda oni shvate da im to treba. Apsolutno, apsolutno. Avi industrija je prilično pogođena svim onim što se dešavalo prethodnih godinu dana i dalje se dešava. I ne znamo do kada će se dešavati, ali nešto nije baš izgledno da će da stane vrlo brzo. Civilna posebno, a ne znam kako je u ostalim segmentima, ali bih volio ti da mi daš jedan pregled situacije, kako to sve tebi izgleda, šta su informacije koje ti imaš. Sad već imamo i neku distancu sa koje gledamo na sve to, barem onaj sam početak kad je bilo i najgore. I šta je to donelo kao promena? Na koji način se industrija promenila i kakve će dugoročne posledice da budu? Vremenski sve te industrijske lobby grupe, udruženja, interesantno, ne samo aviokompanija, nego i aerodroma, predviđaju povratke na brojke iz 2019. 24. 25. To su predvideli pre, to jest u 20. pre 21. jer tek u 21. vidimo da čak i vakcina ide sporo. Ali oni su i pre toga, jer si ok, mogao da se nadaš, pa evo, brzo će vakcina, pa što se reši za par meseci, rekli do 4. 5. Zašto? Ne zato što ljudi neće da pohrle nazad kada u nekom imaginarnom trenutku virus nestane, jer hoće, nego oni cene, znači govorimo o poslovnim aktivnostima industrije, poslovne aktivnosti kao što su, ne znam, kupovine aviona, plate, kreditna zaduženja, sve te poslovne dinamike koje su sada došle na neverovatno dno i treba će im, ne znam, toliko godina da se vrate. Jer je industrija bila u neverovatnoj ekspanziji, pa čak i u Srbiji, što je opet neverovatno, da je, evo, konkretno ova vlast, uložila pre svega u vojnu industriju 1.300.000.000 evra od 2016. do danas za nabavku novog hardvera i vazduhoplovnog.
što je to nama dalo priliku da pišemo nikad više, imamo opet saradnje sa velikim stranim vazduhoplovnim kompanijama koje to prodaju i vojni deo je prilično nepogođen time. Imali smo jednu najveću na koju sam isto par puta bio, sajam u Abu Dhabiju, IDEX, koji je održan pre mesec dana u najgorim mogućim brojkama korone, sa kao jeli svim epidemiološkim zaštitama, ali je poslovni princip vrlo jasan. Dakle, Arapi toliko para imaju da ako odemo tamo da dobijemo sidu neka, vas dvoje, troje odete, da mi nešto zaradimo. Tako da, taj deo, pa čak i u Srbiji, koja naravno ima neke velike objektivne probleme, pa ljudima i dalje nije jasno zašto to nabavljamo i toliko oružja i svega toga, zapravo skratim priču, vrlo jednostavno, decenijama se ništa nije obnavljalo i sada mora, plus se to spaja sa političkim populizmom i to je sve super. A civilni deo priče, dakle, ljudi će da se vrate, onda je da lete, onda je priča da li će imati pare da lete, to treba da se vidi. Aviokompanije konkretno i aerodromi vezano zarađuju od, pre svega, od poslovnih putnika. Kompanije će, i vidimo i strateški, pre svega ko prati na primjer IT, vidi da je remote work će biti, dakle, kancelarije odlaze u nekim kompanijama, u nekim pričama o prošlost. Putovanja se sada vide da mogu da se eliminišu za neke ne toliko potrebne stvari. To mi je bio jako veliki izvor prihoda. Druga kategorija u prevozu aviosaobraćaja je takozvani VFR saobraćaj, Visiting Friends and Relatives, dakle populacije koje idu potpuno logično, ekspati, Božići, ne znam, nove godine i ostalo, ti znaš da ta populacija ljudi, ne znam, ali to je opet malo. I treći deo priče je turizam, koji je, dakle, aviokompanije zarađuju leti, zimi, to je jako veliki problem, dakle, mislim, ljudi, kako kažem, ljudi ne razumeju, mislim, ne cene, dakle, da te neko stavi u stolicu i stavi na 10 km visine, da letiš iz Beograda do Londona za 2 sata, to mnogo košta. Ok, industrija je na to optimizovala i sve to, ali ti kao prosječan konzument, sve što je skuplje od 50 evra za avio kartu, ti si u fazonu, a ovo je, ne. I onda kako oni da, sada kad bolje čovjek razmisli, laički, kako oni da, jer taj avion treba se kupi, te posade tehničari, to su ono ogromne zbog bezbednosti i plate i sve to, i onda zapravo dođeš do zaključka da oni zimi, onda niko ne leti, niko nigde ne ide osim poslovnih putnika, znači leti, svi putuju, i onda oni imaju problem, kad je taj avion parkiran, on mnogo košta, i oni su imali pre toga eksternu sezonalnost u poslovanju. I sada je svakoj, i to je to prostor koji se treba posmatrati, svakoj nacionalnoj aviokompaniji, svakoj većoj, ne toliko stabilnoj, će biti i ovo leto jako ključno, dakle ako se nešto, jeli, ne improvizuje, sada ne idemo u sporost vakcinisanja, ostale dinamike turističkih destinacija, to može ili da ih slomi, ili da im obezbedi da se ne udave. Da prežive do zime. Tako je, i to treba da se vidi, i ta struktura koju sam rekao putnika, i četvrta neka kategorija su ti transfer putnici, da sad ne širimo priču, ali to je priča ovo zašto je Srbija, ne znam, toliko velika, to. Oni su imali jednu u nekom delu priče, strategiju, da oni povezuju celu priču i da onda ti preko Beograda si kao transfer putnik, dakle, da oni prodaju tebi kartu od, ne znam, Bliskog istoka do Beograda, pa onda od Beograda, ne znam, do New Yorka. Ima i tu neka margina zarade. Da, a kad sam išao, bilo je sigurno 40% stranaca u avionu. Tako je, to mnogi ljudi ne razumiju. Ok, sve te kritike koje opet i mi iznosimo, dakle, koliko god da sam rekao, podržava nacionalnu kompaniju, kao poslovno politički projekat, on ima ekstremno mnogo problema i ljudi ne mogu da shvate kao poreski obveznici zašto oni to sve finansiraju. Ali u ovom četvrtom izvoru, načinu kako oni zarađuju, ti transfer putnici su jako interesantni, tu se isto kompanije bore da ih zadrže, ali i to je u padu,
ali na primjer je cijela ta priča potpuno slučajno Srbiji, to je Beogradu, donela koncesiju aerodroma koja je genijalna, genijalan potez, na kraju se ispostavio po toj neverovatnoj ceni, da je cijela ta nacionalna aviokompanija zbog tog dramatičnog porasta putnika po tom transfer principu dobila neke astronomske brojke, da je neko onda uleteo s parama na 25 godina, da se ti ne zadužiš i čak ima sad obavezu da u svet korone nastavi sa tim enormnim investicijama. Tako da, na primer, Srbija nije loše prošla tu, ok, ima sada dosta i pilota koji ostaju bez posla, koji su na minimalcima, kontrola letenja koji imaju drastično smanjene plate, a to su opet, nažalost, naravno, stilovi, mislim sada nažalost, ali stilovi života koji su imali velika, velike prihode, razne kredite, šta god, svi su jednostavno na nekim minimumima, ali opet ta industrija je toliko regulatorno terorisana od strane regulatora, da tu naravno bezbednost nije ugrožena, bezbednost letenja nije ugrožena, ali prihodi, ko će tu da, ne znam, preživi, evo sad imamo onaj novi napad Ryanaira u Zagrebu, evo pre neki dan su otvorili 17 linija iz Zagreba, vidjet ćemo šta će biti ovde, cela industrija civilna će, treba će mnogo dugo da se oporavi, i jednostavno ta poslovna njena aktivnost neće više biti toliko optimizovana za rast, već za preživljavanje, pa i bukvalno ono kao 10 godina od sada. A što se tiče kao fizičkog lica koje ovo sad gleda i kaže, pa dobro, ću moći ja kad ono završi se korona da letim, moći ćeš, bit će, ali u tom poslovnom segmentu za njih će biti baš teško. I generalno, koliko sam ja razumeo, biće vrlo problematično da imamo one uslove koje smo imali pre korone i da cene budu, da možeš da ako planiraš na pravi način dobiješ toliko povoljne cene letova i naprimjer, svega ostalog. Naprimjer, New York za datum let iz Air Srbijom do New Yorka je oko 800 evra za neki datum u maju. Baš sam bio je oko 400. Eto. Druga neki pito, pa ja proverio i kako kažem, znači sad tu ima ono dve priče iz ugla poreskih obveznika. Ta cijela priča je ona košta i nije poslovno opravdana. Kad bi tebi neko dao neke pare, Excel, da li ima to smisla? S druge strane, i to treba posmatrati u kontekstu Srbije, pre 19. je konkretno ova verzija vlasti sada zapravo imala neke prihode generalno gledano kao država i oni su svesno rekli ubacit ćemo sve pare tu i taj New York konkretno nam je deo prestiža poslovnog nekog tripa da mi zapravo pravimo sada razne neke projekte ovde, ok, možeš ti sa Lufthansom da letiš i možda jeftinije i mnogo više frekvencija, jer je jako skupo s jednim avionom to sve raditi, ali to je onda svesna odluka da gubiš pare na osnovu nekog predloga vrednosti za neku kategoriju putnika, pa i ove, ne znam, transferi i sve to. E sad, viš kako ovo sad kad objašnjam, sad bi neko mogao da kao, aha, jel sad ti braniš, ne znam, ovu vlast i tu njihovu, ovo, to je gubljenje para, ovo, ono, uvek ima kontekst, uvek ima širi kontekst i posebno u ovoj priči poslovni parametri koje samo ja kao mediji komentator nikad ne smem da negiram ovaj prvi da opravdanost trošenja para poreskih obveznika je nešto što o čemu treba da se priča, ako bi ja to negirao onda bi radio propagandu, ali s druge strane treba objasniti zapravo da to može da funkcioniše, čak i ako gubi pare i da jednostavno pravi neke druge indirektne prihode koji su u kontekstu konkretno koncesije za aerodrom potpuno neplanirano, dakle opet sada da kažem ne radimo propagandu nikome, ali ako nacionalnu aviokompaniju ne znam, ulupano ne znam koliko, 400-500 miliona evra, igrom slučaja potpuno je ona napravila, dakle, velike brojke na beogradskom aerodromu,
dođe koncesionar, napravi se tender i jedan koncesionar kaže evo vama 501 milion evra odma, tako je bilo, i 700 i nešto miliona evra širenja, ovo sa što vidimo, ove zgrade i drugih raznih investicija, plus se ti kao država ne zadužuješ kreditno i sve to. Naravno, da kogoda je sve ovo kreirao, nije bio toliko sposoban i pametan da to unapred isplanira, poveže, jednostavno se desilo, ali to je ta poslovna filozofija, ako ti ne kreneš da radiš i ne ulažeš u nešto, neće, što bi rekli, da se oplodi. Ovo sam sad ovako skrenuo priču da eto, se baš vidi način na koji i ja komentarišem te teme, izveštavam o njima, jer mnogi, da se vratimo sad na taj medijski deo, misle da moraju da budu na jednoj ili drugoj strani, posebno da je bolje sad u ovim toksičnim društvenim mrežama i svim tim pričama, ali uvek će biti mesta za one koji objasne celu priču, ceo ovaj kontekst, i samo je bitno dakle, da s jedne strane ne radiš propagandu, a s druge strane da imaš veštinu i znanje i iskustvo da objasniš mnogo dublju priču. Naravno, to neće možda da mnogo čitaju ljudi u long form člancima masovno, ali će te zvati neki mediji, neke razne druge stvari su moguće, tako da ovaj, eto, to je samo sam pomislio. Ja mogu da kažem samo kao putnik da ne postoji bolje iskustvo nego kad uđeš na avion u Beogradu, tako, izađeš na JFK i nemaš tri presedanja uz put i ovaj, tih 7,5-8 sati. Prepešačiš ceo aerodrom za 10 minuta. Na, jer mislim, gotovo sve osim tog puta u New York pre nekoliko godina, gotovo sve ostale varijante su podrazumevale nekoliko presedanja kada sam išao u Ameriku i to je strašno, posebno što koliko gotovo bilo dobro isplanirano i sve, desi se da negde nešto prokliza, desi se da se neke stvari ispomeraju i onda se stvari mnogo iskomplikuju. I dalje je magija da mi sa jednog na drugi deo zemljine kugle pređemo za manje od jednog dana, ali može da bude mnogo napornije nego što je ovako. Vrlo brzo, objašnjenje je vrlo jednostavno. Dakle, ti kao konzument, kao putnik, imaš svako pravo da tražiš cenu karte što nižu, zato što si video da postoji neki poslovni fenomen zvan low cost avio kompanije. Da ne ulazimo sad u tu priču kako oni to radi. I naravno da ti kao jeli, slobodno tržište ideš da je jeftinije. A s druge strane, i to je interesantno, eto, da čitaš nas ili da ja o tome komentarišem nekad i nećemo sada u detalje, da je to toliko skupo. Dakle, da to zaista može, ja sam naravno karikirao, ali svaki deo aviona je tripliran, ta duplirana, neki tripliran, ta fail-safe koncept, dakle, ako jedan otkaže, da drugi ovo, i sama industrija je to skapirala u poslovnom delu, pa dobro, vidiš, ok, ako ja garantujem to neće sruši, a ja to naplatim papreno. Bilo koju žicu, ne znam, bilo šta, tipa vatrostalne, vatrootporne ćebadi kojim ti pokrivaš, to su ogromne, ogromne zarade, velike cene, i to optimizovati je potpuno skoro pa i nemoguće, posebno u današnje vreme. Opet, neću da idem sad u detalje, da ne gubimo vreme, da kako su to low cost avio kompanije uspeli, mada ni oni nisu uvek toliko low cost. I onda je to sve evolucija tog najneprofitabilnijih biznisa je zapravo su avio kompanije, evolucija tog koncepta kome treba da zahvalimo najviše nacionalnim avio kompanijama, jer u istoriji 40-ih, 50-ih, tek tada možemo zamislimo koliko je bilo skupo napraviti nacionalnu aviokompaniju, pa su onda to radile države i onda se sve jeli diversifikovalo, outsourcovalo kao i u svim drugim granama ekonomije, i zapravo to je interesantno, dakle da to nikada ne može da bude jeftino, ali vi sad imate toliko izbora da sebi možete da nađete nešto prilično, eto, hajde da kažemo, ovaj, jeftinije, što i dalje, kako da kažem, ovaj, da sad ne idem u detalje, koliko tu ima troškova, koliko tu ima ljudi koji su obučavani po, ne znam, da li neki IT profesionalac mora
godišnje da dva ili tri puta obnavlja svoju licencu, ako već ima neku veštinu u sebi, ne može da možda potencijalno ubije nekoga. Svi ovi koji rade mogu. I onda su to enormni, enormni troškovi, ok, i negde velike plate, ovaj, ali eto, bar to da oni koji nas razlušaju... Ali u suštini ti moraš da platiš za komfor. Ti možeš da pređeš od tačke A do tačke B na mnogo načina i sa mnogo opcija u ceni, ali ako želiš komfor, komfor košta. Apsolutno. Petre, hvala ti što si podelio priču Tango Sixa i tvoju ličnu priču. Nadam se da, da vam je ovo bilo interesantno. Sva vaše pitanja, predloge, sugestije i sve ostalo ostavite u komentarima na, na YouTube-u. Hvala kompaniji Epson što, što nas podržava. Hvala vam što ste nas slušali. Hvala tebi što si bio. Vidimo se i čujemo sledeće nedelje.